Как его? А, то je pojas. А, да. Zeko, да идемо сад? Идемо борт. Šta kupujemo? Hranu za kuće i neki humus. A šta će ti taj humus? A neću da ga jedem, treba da sejem nešto. Pa rekao da nećeš možda kjeru da ga daješ. Dok imam pare da kupim, da... Nema sinja, kad čovjek prestane da pije, ima lovu za sve. Koliko radi? Sreda, 1.11.2023. Neradan dan. A rekla mi je od srede, uš... Uš jedan mi je. Htio sam ovaj humus. Od 300 litara. Jedan. Nema. Ma uzav bi dva. Uzete telefon, pa Milena daj komši kontakt telefon, pa pozvate da vidimo utarak, mi stiže opet roba. A ovo si Zeku kupio? Limun? Da. Ko košta ovaj limun? 1380. Mogao biti jedan da kupiš. Pa gdje da ga posadim? Pa u saksiju, pa ja u... Bolje ga stavi kod nogu, Zeko. Da li ću ga ovako, šta? Ovdje. Nego je moja tara pored uveta. E tako. E to. Deći, gajbi da ga držiš. A? Pa u saksiju, ovo. A može tu stati ovo? Može. Tako sam da... Čekaj da vidim, možda ima. A što nisi uz ove, ove skuplje? Ko je? Da, isto tu. Kako ćemo Zeku ovo da izbacimo? Čekaj ako mi nije otpao na limu. Imaš kolica? Imam. Ti samo trpaš ove prozore ovdje. E, vidiš, dođi vam. Vidio, od laki su tako malo. Uzao sam dosta ovoga L profila, pa ću da napravim gore ram. I ubacujem ove vrata ovaka sa strane, a gore ću da vadim ona staklo. Pa ću da stavljam gore.
To planiraš iz ove prostorije ovo? Da, u dva nivoa. Šta zimus, mogu vamo, imam špored, ložim vatru i... Jel tu praviš rasad? Ovde. Ne, u ovoj prostoriji si pravio. A ovde će da bude... Ova vrata ti nisu bila ovde? Da se greje. Pa ja sam izbio. Bio prozor. I napravio sam... Ovo ću sve da zastaklim i gore napravim... Do, lepo si isplanirao ovo. Jel, tamo mi ne vredi da grejem. To treba celu noć grejati, a ovde mogu celu noć da grejem. A reci mi šta je s onim plastenikom tamo, što si započeo? Samo da stavim najlon gore. Imam najlon, stoji mi 5 godina. A dok si stigao sa njime? Dosta sam uradio, samo da stavim... Mogu da bacim pogled da vidim, a? Ajde da vidimo Zekino remek delo što je bio počeo da radi pre jedno sigurno 5-6 godina. Sve je počeo da radi od stolarije koje su mu donosili. Evo vidite ovu gore konstrukciju metalnu, to je on sam pravio, vario pre jedno 5-6 godina. Ostalo mu je samo najlon da postavi, da to utegne i da napravi da može da tu sadi. Pa nije ti ono uopšte malo prije. Ko je? Ono je ogroman prostor. Daj ti pomognem. Čuva. Ne može prođi zek ovde. Mogu. Kako si? Sam prošao. Mogu. Jel ima preko 50 kila? Ima. Ajde, gde će to da istovarimo? Eto, puče. Koga jede. Ma polomio si ovo, brate. Nisam. Jesi. Nije. E, puče. Nije. Kako nije, vi kako klati, gledajte, ceo se... Nemoj! Pukao je, bre, brate. Nije pukao, gajde kurac. Moguće da si sjebao ovaj limon. Nisam. Pa kako nisi viš da je pukao? Ja, pukao ti kurac. Kaže meni, nemoj da prevališ, pusti, ja ću. Neće da mu pomognem, eto, vidiš, napravi sranje. Pa ti kažem, treba ti pomoć. Dobre, pa žao mi limuna, polomio si ga, brate. Uživaj! Vidi kako je pukao, brate, gle. Ma pukao ti je, kurac. Pa pogledaj kako se okreće, vidi. Nemoj, bre, da diraš, ajde u kurac. Evo, javlja ti si Ker. Ako? A šta je s ovom paučinom ovo gore? Ovo ko u horror filmovima. Pa ne spavam tu, pa šta? Neka bude. Ajde, idemo da mi sereš. Čekaj. Pick up. Čekaj. Drž ti ovde kolica, ja ću da ga... Na, da ti ćeš da ga nabodeš, a? Da ti ga naguram, ajde. Ajde. Drži tu. A će Zeko da napravi šlovo od ovoga. Će biti koji paradaj za mene, a? Biće kastavac. Nemoj kastavac, molim te. Evo ga, Zeko. Ništa, Žeko, ti ja trebam sad. Ajde, ćeš sok da popiš. Neću, idem. Tamo. Moram da uzmem još jednu salamu do sutra. Za Kera? Da, da. Ajde. Idem. Pa nisi javio Kero, malo pelaj na tebe.
Zeku, kad si počeo li da radiš tamo pre? Ko je? Plastenik, ono što si zidao. Montažni. Vario, gluposti to. Ali ima 5 godina? Nema, pa ja sam ga koristio. A kad si ga koristio? Ja sam ga koristio. Pa ja sam prošle godine počeo da mu ona stakla menjam. Ma dobro, znam da si ga vario pre 5-6 godina. Uj, to je, da. Ali sam koristio. Ajmo. I evo, Zeka hoće da časti sok. Evo. Ovo je najjeftiniji ću da uzmem. Nego hoće da častiš tvoj komšiju Raču. Evo ga ovde pored. A, njega neće da častiš. A do skoro ste zajedno pili. Živjeli, Zeko, živjeli. E, čekaj da dam za gorivo. Ne treba, ne. To te ja častim. Sto? Evo ti 1000. Ne, prema kaki bre, sine. Dobro, hvala, sine. Da ti otvorim. Otvorit ću, bre, ne znam da se tu. Otvorit ću. Sad ovaj izašao za to. Ja sam je rekao da mogu, da mogu. Udala sam se, trudna sam. Ja došla na vikend. Šta si? Trudna. Udala si se? Da, i prava sam test. 20 dana nisam pila vodka, nisam smela da izađem iz kuće. Danas otišla na posao. U petak dobije platu moj muž. Nemoj da vidi to, ne daj Bože, rekla ne smijem da se slikam za muškarce, ne smijem slike. A neka žena mi dala pare za slike, to fenove mi traži non stop. I muškarci slikaju se, samo ubila Bog. Stani, skosi čista, nisi uopšte... Ne, 20 dana, tek danas dvije vodke sam popila. Jedan ujutru i jedan sat malo pre. I sad ću da pijem, imam četke i pasta, pravim se... Pila si jednu vodku ujutru? Da, i sad malo pre dvije. Pa stani, kažeš 20 dana nisi pila, a sad piješ. Pa da, što je na posao. Opet gazda ga zvala da radi kao majstor i to. Do 4 sata. Do 4 sata svašta može da radi. Ali ne varam ga, kurim ti se. Nego volim da pijem ti, znaš, on meni ne dozvoli to što sam... A gde si bila ovi 20 dana? Za mužu. A možda sam rekao... Znaš kako sam našla ga? Pijena, mrtva. Pitam ga za pomfrit i upališ, nisam ni jela taj pomfrit na kraju. Mu staje, mu i tu vodka, kuća, plazma. I ključ je kod mene od kuća, do 4 sata sam nikom. A ne znam da sam tu pobegla, sam čistila sam. Čao. I u 4 sam u stanicu, što idimo kod moj brat, kupi mi telefon, opet novi telefon. Ona je vikao telefon, bacila sam, pokvarala sam. Čutite, ona je iz sala, iz bogoslovi, gazda je rekla. A znaš da je Zeka prestao da pije? Ja nikad neću da pijem da pijem. I da sam trudna, bolj mi kola. A dobro, ni on je rekao da će za stalno, on je presto, čisti se. Svarno? Svaka ti čas. Jedno, dva, tri meseca. A, laže, opet će da pije. Jel može onda prca? Ne. Ja s njim nikad nisam može, on nisam. Miši je, miši može, ne može. Pa Mića, Mića on bije kod parifej. Pa on neće ni da me vodi kući, dao mi besplatno pare ovako. Ma stvarno? Pa da, dao si ja. Zato će da dobiješ sad kurac ti. Sam ti rekla vodi mi kući. Ni 10 dinara ti neće dati. Dođi bre. E, kaže, vodi me u šumu ovde, pa nisam ja. Pa čekaj, Mića, ona je verovatno dobro na seksu. A ja ne sjećam se gde mi vodila kopilj kod njega, znaš one kerepe? On je domaćin, on kući vodi. Kuća, ne u šumu. Da, ne u šumu vodi. Bolje si mu rekla u svinjac da te vodi. Pa rekla sam, ima i svinjac. Kući, radit ćemo sve pošteno, ja držim mu i reći ima Boga, ja nikad ne lažem. A šta si htjela s njime da radiš? Pa to šta mi dala pare da zadržim svoje reći, to već neći posao. Pa da prođe ko mali, a? Znaš koliko sam policičarka, me otac platila. Ali dobro, sad si normalna kakva si bila, znaš? Školu. Vidi se da si na dve votke. Pa jesam, nažalost. Sad je odjela jednu, majke. Hoće još jednu. Policija se plašila se od mene, bela kuće, što dođe da tražiš, ko tragi. Koš me, evo, moj... E, Mića bi ti platio da ga nisi sad prozivala. A imam suđenje opet. On biti, evo, istina. To je treća suđenje. Pozdrav fenove, pozdrav za sve fanove, lepo tešena te. Broj 1, Đana, vi znate, mene molite za sliku, a samo za muškarce ne smete. Nema vodke, nema alkoholisanja, samo voda, sokovi. Pozdrav za sve fanove, lepo tešena. Samo sokove i hrana, i slatkiše i čokolade.
Jem, kako ovo nisam snimio, e. Što mi rekao onaj šta, lomila mi ono, što mi uvatila za pomoć. Ala, ima cuk. Čuti da pričam s njim. Čim je došla teta Đana, ti si došao ovdje, a? Što si mi popila vodu? Izvini, 20 dana nisam pila, izvini. Ja ne mogu da pustim. Sio kako ti ksirala vodku, jeli? Bibili. Nema ništa, kaže meni mali, popila ti vodku. Pa da, ti se javio na telefon ona, pa pa. Na sve popila. Jebi ga. Vodi računa sljedeći put da ostaješ piće. Ne,